Бугарско летовалиште Балчик домаќин е Балканског првенства у брзом ходању, на коме ќе учествуваат и најбољи ходачи са Балканског полуострва. Репрезентација Србије имаће 12 представника, меѓу њима је чак троје из атлетског клуба Пирот. На списку су Никола Лилић, Даница Гогова и Александра Манић. Ево што од њих очекује тренер Предрак Крстовић. Kompletnu reprezentaciju hodanja hodača čine 12 reprezentativaca. Mi činimo samo Atletski klub Pirot, odnosno grad Pirot čini četvrtinu te reprezentacije. Znači to je veliki uspeh nas kao uopšte kluba. Šta očekujemo? Očekujemo konkretno za Nikolu Danicu i Aleksandru Manić na prvom mestu lični rekordi. Pošto je to u pitanju Balčik, 10 sati se putuje, idemo sa mini autobusom. Tako da, po tajnosti, ono što kažu i što nam je primarno, to su norme za svetska prvenstva. Aleksandra Manić i Danica Gogov obećale su da će na takmičenju pružiti svoj maksimum. Moje očekivanje su, kao što je već trener rekao, da ostvarim zapravo prvo da dam sve od sebe i da ispunim taj svoj lični rekord. Naravno, biće teško, ali daćemo sve od sebe i pokazat ćemo svoj trud. Trener je sve rekao, mene očekuje bankarske igre i sad moj lični rekord treba neki da skinem. Ako dar Bog zdravlje je da, iako se kocke slegnu, da ispunim normu za svetsko. Uz njih naša glavna uzdanica bit će Nikola Lilić koji se takmiči u konkurenciji juniora. Balkansko prvenstvo je jedno od posljednjih prilika da atletičari ostvare vize za svetsko prvenstvo i svetski kup koji se održavaju ove godine.